Bajo. Šta se Bajo moj? Živ bio. Kako je? Nikad bolje. Takođe. Šta ima novo po Kruševcu? Svašta nešto. A dobro, evo ja odlučio malo da svratim u Kruševac da upoznam čuvenog fucking Ridersa. Fes. Fes. I vidim da si počeo proces kitovanja skutera na 100 kubika. Da vam je, počeo sam to da radim u saradnji sa motobajkom, znači verovatno već i znaš. Tako da vidi su polako napredujemo ka tome, tako da biće to super. Takođe imate linkove od svih sajtova kod njega za dobre i kvalitetne delove na skuteru. Odite u deskripciju fucking Ridersa, sve možda nađete. Pes. Pa dobro, znači koliko smo ustanovili, 26.00 ističe čuvena zabrana fucking Ridersa. Da, tako da najverovatnije to sam nešto baš razmišljao pre neki dan, bila bi fora da napravim neku zajebanciju kao počinje klip, znaš, veče, mrak, gledam na sat, 5 do 12, razumeš, i ta neka fora, i onda palim skuter da se zagreje, i onda čekam, razumeš, onako kad će da otkuta 12, i onda pun gaz, vrate, razumeš? Znači, očekujte 27. na vestima Filip iz Kruševca, takozvani fucking Ridersa, uletao 120 u krvinu sa skuterom od 50 kubika. Otprilike, tako nekako. Otprilike, ili možete da očekujete isto. Verujem da je dečko neiživljen posle 6 meseci, ali 6 meseci ispravim ako grešim, zabrana. 8 meseci. Verujem da će posle 8 meseci dečko da bude žestoko neiživljen. Ako ne poginem 27. dobro će da bude. Ako ne poginem, ništa nisam uradio. Uglavnom, planiraš do tada da završiš kitovanje skutera ako sve bude kako si planirao? Da. U planu mi je da do 26. oktobra, znači, sve bude sklopljeno, da se testira da li to sve lepo radi, znači... To mi je taj neki plan, ali mislim da će to da bude gotovo pre, ali neću ništa da pričam unapred, znači ono, idemo polako, pa korak po korak, pa dok li stignemo i koliko bude vremena potrebno, znači neću dožati. Znači, video sam na Instagramu, otprilike po fabričkim specifikacijama daje 6,2 konjske snage tvoj kit koji trenutno imaš da, bame, i planiraš da staviš. U suštini našao sam Polinijev cilindar koji isto za GYSX, isto je aluminijumski, to jest Nikasil, isto je 50 mm i Polini tvrdi da on proizvodi 6,2 konja. Obzirom da ću ja da imam sportski filter, sportski auspuh i generalno ceo setup će da bude racing, znači on će samo moći više da proizvodi, znači od 6,5 do 7 konja minimum će ja mislim da ima. Ja se nadam, znači ne mogu ništa da tvrdim, ali moći će samo više da ima, ja ne znam pod kojim uslovima su oni testirali taj cilindar, koja glava, normalno sad oni nisu testirali taj cilindar sa poliranim i portovanom glavom, tako da... Znači očekujte Filipa sledećeg jula ili avgusta da ide za Grčku i očekujte te sprinta, maksimalno ubrzanje sprint maksa 130, ako Bog da i 140. Lagano. Pa znači, čuo sam da planiraš da se prebaciš na A1 kategoriju, nećeš više da se zebavaš sa AM-om. Pa znaš kako, to mi je isto palo na pamet i odlučio sam da to uradim iz prostog razloga zato što žuta tablica me nervira. Žuta tablica me nervira... Nije lepa, belo je belo. Da. Žuta tablica me nervira, onda ću da ga prebacim na mene, pošto skuter ne vodi na mene, jer ja kad sam ga dobio nisam imao ličnu kartu i nisam mogao da ga registriram na mene. I onda to posle dalje, kao što sam već napomenuo, Grčka, vidjet ću do Crne Gore nešto, tako da je to ekskluzivna informacija, vidjet ću do Crne Gore nešto da odem sledeće godine, tako da će to da mi bude mnogo lakše za prelaz granice i svega ostalo. Znači očekujte prvog čoveka u Srbiji koji je kineskim skuterom otišao da more legit. Da, lagano. Do sada su išli Tomosom, to je slovenski, znači Slovenija kvalitet, ali svi kažu da je Kinez loš, ali očekujte nemoguće od ovog momka iz Kruševca. On će da dokaže da sa skuterom od 50, tačnije budućim od 100, možete da odete na more sa vrlo malo para i dobrom voljom. Znači, kao što bi Jovan Dašić rekao, nije bitan novac, bitna je želja i malo organizacije. Znači, ako vi nešto želite, to možete da ostvarite. Isto pozdrav za Jovana koji je pedom X-Roadom otišao za Crnu Goru 2500 km bez greške. Pozdrav za njega u klipu. I veliki lek. Tako je, znači očekujte i Filipa, od Boga zdravlja, ako ne zabrlja 27. da će dodi i ona more. Da preživim 27. Kad se preživi 27. to je to, mislim stvarno, čovjek kad ne vozi 10 dana, pa ono kad sedne na motor, to je wow.
A zamislite ljudi 8 meseci, znači to je veoma mučno. Ne bi ni vama bilo sve jedno. Ali šta je, nije Filip kriv, kriva je naša debilna država. Da se izvinem na izrazu. Biće bolje neke 2020. godine, jel tako Filipe? Da, što bi rekao naš predsjednik. Za dve godine će da bude bolje. I tako svake dve godine, za dve godine i tako u krug. Najbolje će bude bolje kad se odselimo. Otprilike. Ta će biti najbolje. Da, otprilike. Na, odem u Nemačku i kupimo svi GSX od 1200, naravno. Dobro. Znači, Filipe, planiraš da završiš skuter do 26. ako Bog da. Da, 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 to mi je u planu. E pa ljudi, ja već sada ne mogu da dočekam čuveni 27. 00. Ja ne znam šta ćete vi da radite do 27. Ali ja, znači ima kosa da bi otpadao od uzbuđenja. A tek Filipo Filip, gotovo Filip. Što kaže, ima onako 00 da čeka da upali skuter u 10 sata da se zagreje onako. Znaš šta mi je najgore? Najgore mi je to što ako se na primjer desi da skuter bude gotov pre, onda to, znaš, Ima da te ubije volja. Da, što onda mora da čekam 27. da ima da ga tovariš onda na prikolicu, na parking, da ga odvezeš, da voziš. Otprilike. E, znaš šta bi mogo bi ovde dođeš kod mene prikolicu, ima novi autoput, trasa 30 km, tamo da ga isprobaš, ako razvije 140. Onda će još veća želja da ti bude za dozvolom. Otprilike. E pa ljudi, šta da vam kažem, pomolite se da 27. ne bude kiša i sneg, da možda vidimo čuveni Sprint Max u izdanju od 100 kubika. To bi bilo to, a ja sada krećem za Niš.